Pozdrav na badači, dobrodošli u novi video. Danas se kockamo malo na GG dropu da vidimo tamo što će da kaže. Oni su sponzori ovog videa, tako da pažljivo 18+, ako se kockate, ja ću da pokušam da otvorim neke kutije od $170, pokušam da otvorim u njih 10. Vidimo zapravo da ćemo da dobijemo nešto što valje. Vi ukoliko želite da probate ovaj sajt, imate u opis ovog klipa link, kliknete tamo, registrujte se preko Steama, prosto i jednostavno, znate već do sada. Lajkujte, subscribeujte se, to također znači, a ja neću da dužim mnogo, nego ćemo odmah da se spremimo za klipčić. Znate već, brzo i jednostavno. Izabrao sam kutiju koja se zove Battle's Card. $169 košta, ja nemam $1690, ali prodat ćemo neki skin ako dobijemo to i to će da bude top. Kad pogledamo ovde, imamo poprilično dobre skinove. Lightning Strike, Fuel Injector, Simov, Golden Coil. Imamo Cobalt Skulls, Smokeout, Ultraviolet, M9, nije loše, iskreno nije loše, tako da vidit ćemo šta ćemo da dobijemo ovde, ali da ne dužim mnogo, nego da krenemo lagano u otvaranje. Idemo sa prvom, idemo sa prvom. Taka, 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 nož, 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 iz prve kutije, alo, iz prve kutije, iz prve. Neverovatno, odmah smo dobili nož. Od $470, ja ne mogu da verujem. Bravo bre, bravo, odmah nož, odmah na jako, već ozbiljan profit. Ali, pokušat ćemo opet, nećemo tu da završimo jer želimo još skinova, ali ovo je već veoma, veoma dobar start. Nož ćemo da sačuvamo, idemo dalje. Idemo dalje. Fuel Injector kalaš, zanimljiv kalaš i veoma lepo, moram da priznam. $226. $226, ja sam mislio da košta oko 100 i nešto. Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo? $220 Fuel Injector. Mi dve kutije otvorili, dva ozbiljna plusa. Dva ozbiljna plusa za sad, ali ajmo dalje. Ajmo dalje, treća kutija, treća sreća, još više možda. Da vidimo, free spinovi. Case Hardened, Lightning Strike, Prince Stream, Deagle, okej. Ovo je već malo je... What? Je li ovo Factory New pa košta ovoliko, ljudi? Je li ovo Factory New? $212? Okej, ovo je vjerojatno Factory New. Ja ne znam šta je ovo kutija samo daje, brate, šta? Ajde, nastavi da daješ onda. Nastavi da daješ. Pet free spinova. Opet Eagle Print Stream, ali ovo puta vjerojatno neće da bude 200 nešto dolara, da? E, ovo je već malo realnije, iskreno. Ovo je već malo realnije, ovo ćemo odmah da prodamo jer taj nećemo da čuvamo. Ali, već je dosta realnija cena. Dosta je izbušio, moram da priznam, ali idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Free spinovi. Može još jednom! Jao, šta je ovo? Ovo? Okej, dobio sam ovo, ali $40 samo ovaj skin. Ovo je još gore od onog prethodnog, ljudi. Ali nema veze, imamo tri koje su ispoštovala baš. Imamo tri koje su ispoštovala baš, sad će možda još nešto da ispoštuje. Neće, Famas Commemoration, mislim da je što je dalo, dalo je, ali nema veze, pokušat ćemo mi još. Ove skinove ćemo da prodajemo. Sada ćemo da vidimo šta ćemo da radimo s ostalima. $169. Ajde, ajde, daj nešto. Daj nešto. Fušija iz nao, fušija vrato. Šta će mi ovo $65, mislim, okej, skup skin, ali ne treba nam to sad, ljudi, treba nam, znate, još da se vratimo malo. Dosta je krenulo da daje, pa sad krenulo da buši, opet print stream, ajde sad neki minimal wear. $70, ne znam da li je to minimal wear, ali šta je, tu je već print stream imam, tako da mi to ne treba. Idemo dalje, idemo dalje. Op, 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 nož! Jao, Sugar Rush je isto potencijalno skup skin. $80, okej. Mislio sam da je skuplji, ali boga mi, u posljednjih nekoliko spinova full bušenje, ljudi. Full bušenje za sad. Međutim, da vidimo dalje. Da vidimo dalje. Pa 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 pa. Rukavice! Smoke out! Smoke out! Tako je bre! Smoke out! What? Samo $168. What?
Sam mislio da košta mnogo više, ljudi, šta? Kad sam skrenuo, kad skrenuo da se radujem, ovo isto košta kao i kutija, ali nema veze, sačuvat ćemo to. Not enough balance, 169. Sad ćemo da nađemo balance, nemoj uopšte da se brineš, brate moj. Da vidimo available for sale samo itemi. Imamo nož koji možemo da prodamo. Taj nož ćemo da prodamo. Realno i rukavice, jer rukavice nam više ne trebaju. Ovo ćemo da ostavimo, možda nešto od ovoga se pecne za nas, ali jeste ovo Factory New Star Trek, aha, okej, okay. Factory New Star Trek, $212, ali ovo već imam, tako da, mislim, print stream imam koje god da je, nije nešto, tako da i njega ćemo da prodamo, pa ćemo da otvorimo još 2-3 kutije da vidimo da li može nešto da ispoštuje. Za sad, ispoštovalo je malo. Free spinovi. Have a pistrak, have a pistrak! A što undertow, brate moj? Što undertow? Ajmo još jedan i još jedan. Još jedno otvaranje. Print stream opet, okej, okay, možda ovog puta print stream opet neki od $200. Samo $40 i ajmo još jedan. Još jedno otvaranje. Da li će da ispoštuje nešto? Golden Coil? Golden Coil je okej, okay, može da bude 160, 170. Samo 90, nažalost, ali okej. Okay. Mislim, realno gledano, i ovdje još $700, tu je negde, nije, mislim, ajde plus ovo što smo prodali, u ogromnom smo plusu mi, ali, ono, moglo je da da još malo, realno. Moglo je da da još malo. Ja se razmišljam da, ovo je Battles Card. A fuel injector, ja sam mislio da je neki minimal wear ili nešto pa da uzmem za sebe pošto imam one žute rukavice, ali to ćemo da vidimo. Ljudi, šta da vam kažem, pokušali smo da dobijemo lovu, dobili smo nešto na početku, savršeno je krenulo, na kraju samo nizbrdo. Ali šta je to je? To je kocka, to je kocka, šta da vam kažem. Hvala vam puno što ste ispratili klip, mi se vidimo u nekom sledećem. Ćao!